Beogradski liftovi od ponosa do sramote. Liftove koje održava gradsko stambeno u proseku stari 35 godina. Ovo što se dogodilo u Zemunu je bio još jedan povod da se zapitamo koliko su bezbedni liftovi kojima se svakodnevno vozimo. Studio B proveravao je stanje liftova u stambenim zgradama u Beogradu koji su u proseku stari 3,5 decenije. Dnevno prevezu više ljudi nego gradski prevoz i kao i svakoj drugoj mašini i liftovima je neophodno redovno održavanje. U protivnom, vožnja njima biće prilično neprijatna i zvučaće kao u sedmospratnici u Jurija Gagarina 66. Pa ako ćete vidjeti, liftovi su u očajnom stanju. Ne znam, evo ga ovde. Zaglavljuju se u proseku, pa ne znam, ja mislim barem dva puta dnevno. Mi smo na prizemlju, pa redovno odglavljujemo ljude, ono kad kukaju, kad se zaglavi u liftu. Mislim da smo stavili neko obaveštenje, tipa ako se zaglavite, plačite, kukajte glasnije. Dolazili su par puta ljudi do kao nešto, neki remont, ali očigledno nije dobro. Ko održava njihov lift, stanari sa kojima smo razgovarali nisu mogli da nam kažu. U stvari nisu bili čak ni sigurni da to uopšte neko redovno radi. A ta obaveza je, pričaju nam ovlašćeni serviseri, jasno propisana. Za standardne liftove jednom mesečno, za one brže u višim zgradama dva puta. Ali imajući u vidu da su beogradski liftovi prilično stari, kvarovi su normalna pojava. Liftu je jako puno delova i svi su neminovno povezani u jednom lancu. Znači, ako ima 10 spratova, tu je 50 sigurnosnih elemenata koji svi treba da budu zadovoljavajući i svi treba da budu u funkciji da bi lift radio. To ako je lift, ako urađen servis pre 3 dana, ne znači da sutradan, odnosno može stati lift zbog nečega što je nepredvidivo. Ipak, objašnjava nam Đuknić, mnogo zavisi od stanara, tačnije od toga vodi li računa o liftu ili oštećuju njegove delove. O odnosu prema svemu što je zajednička imovina, mnogo govori i sam ulaz. Tako vam već na vratima zgrade u Goce Delčeva 15 postaje jasno da se brine o svemu, zajedno sa vojno-stambenim preduzećem. Sa njima imamo lepu i pozitivnu saradnju, mislim nema nikakvih problema, ali što se tiče dolaska za lift, oni redovno dolaze da servisiraju i mogu ih pozvati u bilo koje doba dana, ako je neko zaglavljen, oni reaguju. U Goce Delčeva nije bilo puno takvih situacija, ali će vas na to da lift nije igračka upozoriti uputstvo, a od pre dva dana i novinski tekst o nesrećnom slučaju u Zemunu. Mi nismo zamenili lift, nismo kupili novi, pošto je jako košta, ali to renovirali i mašinu, liftno postrojenje i samu kabinu. Mislim da je ipak u nekom stanju mnogo bezbednijem nego što je bilo pre toga. O bezbednosti više ne brinu ni stanari stambenog dela Geneksove kule. Naime, višegodišnje pešačenje i do najviših spratova i neuspeli remonti ili su ih da ugrade novi, modern lift. Srećna okolnost bila je to što žive u zgradi zgodnoj za reklamiranje. Uložili smo velika sredstva, delimično od klame ceptera, a jedan manji deo dotiraju sami stanari. Velika većina stanovnika beogradskih solitera ovako nešto može samo da sanja, jer podaci gradskog stambenog, koje održava 6200 liftova, nisu baš ohrabrujući. Imamo oko 1800 koji se nalaze u onom radnom veku i propisali proizvođači, a to je do 25 godina. Znači na zapadu svi liftovi preko 25 godina se menjaju, izbacuju iz upotrebe i stavljaju novi. Kod nas zbog besparice tako nešto neće uskoro biti moguće, ali je, kažu u gradskom stambenom, vrlo važno da sve zgrade sklope ugovor sa nekim ko će im liftove redovno održavati i da formiraju skupštine stanara koje će striktno voditi računa o tome da ključeve lifta ne koristi ko, kada i kako stigne. Najvažnije je, čini se, treća stvar, da svi shvate da je prostor ispred njihovog stana, tačnije sve od ulaska u zgradu, ono o čemu moraju da brinu.